Prije nego što poslušate ovaj klip, zamolili bismo vas da se subscribe-ujete na naš kanal. Elwood Radio. Pinkova zvezda Slobodan Radanović odmah po završetku realitija Zadruga, gde je proveo 9,5 meseci, krenuo je sa nastupima. On je stekao veliku popularnost u ovom televizijskom formatu, pa nije čudno što se u klubovima gde peva traži karta više. Sinoć je Sloba pevao u Kikindi, a sudeći prema fotografijama koje su objavili domaći portali, očigledno je da je atmosferu doveo do usijanja. Sloba večeras nastupa van Srbije, u Nemačkoj, gde će sigurno ponovo dovesti atmosferu do usijanja. Zamolili bismo vas da se subscribe-ujete na naš kanal.